Pomoz Bog, dragi gledalci, narode Srbije i svi Srbi, ma gde bili u svetu, vi ste na kanalu Srbin Info, moje ime je Dejan Petar Zlatanović, a s nama je Srđan Nogo. Pomoz Bog, Srđan. Bog pomogu da ja ne. Srđane, evo sa svojim prijateljima ste i dalje svake subote ovde na raskrsnici kod Skupštine Srbije, gde je 7. jula 2020. su počeli i onaj bunt naroda opravdani protiv zatvaranja. Ne odustajete? Pa ne, evo, tri meseca smo na ovoj raskrsnici svake subote. Sećaš se kad su krenuli protesti protiv Rio Tinta i blokade saobraćajnica. Ja sam tad rekao da ću da izađemo da blokiramo svaku svoju raskrsnicu. Ja sam izabrao ovu raskrsnicu i stojim, znači, od tada. Zahtjevi su, znači, jasni, obustava postupka protiv Crnog, okretanje postupaka protiv batinaša, povlačenje prekršajnih prijava i zabrana eksploatacije litijuma. To su zahtjevi koje je nametno taj protest. Jeste da je proglašena sredinom decembra pobeda, ali prosto ovi problemi su i dalje ostali i nije ništa rešeno. Crni je bio simbol tih protesta, znači simbol definitivno koji je obeležio prošlu godinu, zahvaljujući njemu najviše ljudi je izašlo i mi sada imamo situaciju da je od nepuna tri meseca od kako je on herojskim delom sprečio onaj ult da gazi narod i prebio onog batinaša na prednjačkog, nikoga se više ni ne seća. Ko pominje više u javnosti Crnog, ljudi su, mislim, zaboravili su ga. Kako možemo da zaboravimo mi kao narod, ajde što su ga zaboravile javne ličnosti i političari? Kako mi kao narod smemo i možemo da zaboravimo svoje heroje? Tako se odnosimo prema ljudima, ko će sutra da puži otpor i da pokaže i da se suprostavi batinašima sa motkama i čekićima. Drugo, pokretanje postupaka protiv batinaša, i dalje imamo situaciju da tužila što se pravi nemo, da nije vidjelo jedino ono u Srbiji ljude koji su sa čekićima i motkama tukli taj narod na mostu u Šapcu. I da bude stvar još gora, zato što tad nije pokrenut postupak protiv njih. Pa mi imamo situaciju da je jedan od tih batinaša kasnije prebio komšiju, a onaj drugi je prebio onu maloletnu devojku, udario je flašom u glavu. Što se sve toleriše i sad imamo zanimljivu situaciju. U Srbiji je predizborna kampanja. Kakvim izborima i o kakvim izbornim uslovima i o kakvim kampanjama mi pričamo kad mi imamo državu u kojoj se huligani sa motkama i čekićima tuku ljude koji su izašli da protestuju. A kako komentaraš? Kako, to je tema svih tema, kako je moguće da svaki dan samo se time ne bavi političar? A to sam teo da vas pitam, kako komentarišete da opozicijalne stranke o tome čute? A ja zaista bih voleo da oni daju odgovor na to, jer zamislite situaciju. Pazite, evo, učesnik ste javnog života, imate medije, ja se bavim politikom. Građani su zainteresovani, jel te, za dešavanje u svojoj državi. I imamo situaciju, pazite, stalno se kuka na izborne uslove. Alo, ljudi u ovoj državi, najnormalnijih službenih vozila koje pripadaju gradu Šapcu, izlaze ljudi, nose u rukama motke i čekiće i tuku narod na ulici i nikom ništa. Policija se skloni, tužilaštvo se pravi, mi to nismo videli, to za nas ne postoje. To sve pred kamerama i cela Srbija je videla. I ljudi nema dela, pa čekaj, taj sad uzmemo, evo vidim neke tamo bicikliste preko puta, uzmemo sad motke i letimo i prebijemo te bicikliste. I nikom ništa. Naravno da će nas uhapsiti, da ćemo da odgovaramo. Kako je moguće da te ljude jedino tužila što nije videlo? To krivično delo, jedan kroz jedan jeste krivično delo. Kako je moguće da nisu uhapšili, da nije pokrenut postupak? I ja uporno ponavljam, od tog dana kad se to desilo, pa odemo ispred tužilaštva u Šapcu, ispred suda, i kažemo 24 časa rok. Ako ne pokrenete postupak, a ne obustavite postupak protiv Crnog, ulazimo, zapalit ćemo ceo sud, celo tužilaštvo i vas zajedno sa celom zgradom. Znate koliko će trebati tužilaštvo da pokrene postupak? 30 minuta. Evo, dva sata, ako baš onako im treba da prelome. Ali pokrenut će ga, nema šanse da ne pokrene. To je tema svih političkih tema. Dalje, ljudi, ove prekršajne prijave. Pa koliko hiljada ljudi je dobilo prekršajne prijave zbog učešća u blokadi? Evo, ja sam dobio zbog drugog nekog protesta, ali... Kako je moguće, još kao novinar službeno radite i zaštate, kako je moguće da bude ta prijava? Znate šta se sad još tu radi? Koliko je ljudi legitimisano? Hiljade su dobile prijave, nisu svi dobili još prijave. Prave se baze, zašto nas snimaju onim pametnim telefonima, kamerama za prepoznavanje lica? Oni prave baze, bre, ko je protiv Vučića, ko nije za Vučića. Znači, te prekršene prijave, ne platite prekršenu prijavu. Recimo, sad niko se nije ni žalio, nije ni platio, prošao rok za žalbu za sudsko odlučivanje, to je za zahtjev da se sudski odlučuje, niste platili, mogu da vas izbrišu iz biračkog spiska. Mogu da vas od toga izbrišu iz biračkog spiska, to su sve ljudi koji su opozicijalno nastrojeni. Nisu se sve to kao pušta, znate, baš nas briga za ljude, pa čekajte, ako već pravite protest, bavite se, ne znam, politički život, valjda je prvo i osnova, se brinete za te ljude koji su došli i izašli na ulicu. Kaka je to poruka? Nemoj da se suprostaviš, proćiš kod Crnog, dobit ćeš postupak.
nemoj da izađeš na ulicu, prebit će te batinaši čekićem i motkom, nemoj da izađeš na ulicu, dobit će prekršajnu prijavu. Ko je sutra lud da izađe da se buni protiv bilo čega u Srbiji? I to se tako pušta, pa ljudi. I ono osnovno, da li je zabranjena eksploatacija litijuma u Srbiji? Pa nije zabranjena eksploatacija litijuma u Srbiji. Čak se pokajao, kaže predsjednik. Pa naravno, su i ljudi iz Nedeljica ovdje protestovali i nikom ništa, odnosno, pardon, iz svih lokacija u Srbiji gdje se planira otvaranje rudnika litijuma. Znači, nijedna stvar nije još uvijek rešena, ali eto tako, mi to puštamo, znate, kao inji u jednom trenutku neka tema, zapalite narod, onda ga ugasite, nije narod da dugme, znate, kad se već narod pokrenuo, ne možete tako da se igrate sa njim. A onda, kad vide kako prolaze ovi najborbeniji, onda sljedeći put neće niko ni izaći, pustite svi šta ih briga. Znači, sad se kao trče u neke izbore, kakve izbore ljudi, o čemu vi pričate? Kada se na vlast dolazi izborima u Srbiji, bili bilo gdje, pa to je smešno. I on kupuje vrijeme, čeka prvo da Rusi stanu, zabrinuti ozbiljno, a drugo čeka da mu prođu izbori. I ono, samo mi dajte da prođu izbori, pa ćemo onda uvoditi sankcije. Mislim, to je jasno i zato i opozicija nesrećno izabrala ovog Ponoša na protiv kandidata. Bolje da su tebe kandidovali. Bolje bi prošlo, imao bi više glasova. Bilo kog čovjeka s ulice novog da su izabrali, imao bi više glasova. Nego, video si šta ga žuri. Brisel ga žulja, očito je tu mu problematika, sad mu Brisel jel te ne odgovara, a odgovarao mu je 2012. kad mu je u 5 sati, 3 sata pre zatvaranja birališta čestito pobedu, pa njega i to mu doveo na vlast. Jer on zna kako se dolazi na vlast. To je razgovor Putina i Porošenka, koji je objavljen kod tebe na sajtu i koji možete naći na YouTube kanalu Temit. Znači, Putin pita Porošenka, Porošenko njemu kaže, ti znaš kako se dolazi na vlast, ma on kaže, sve je to u redu, znam ja kako se dolazi na vlast. Nego imaš li ti podršku narod? 3 puta ga to pita Putin. Za te tvoje odluke, da li imaš podršku narod? Žabe što sad tebe uzme Putin ili te uzme Biden ili te uzme neko dovede na vlast i kaže ja garantujem za njega radi se posao. Znači, kažu nije problem, ti si garantor. Ali kad te stvari što treba da sprovedeš nemaš podršku naroda, ti si onda dolje. E tako je i Vučić. Znači, svima njima je frka jer su izgubili podršku naroda. Zato se trude da dovedu bar 35% ljudi na biralište. Da nekako navuku da naroda realno da glasa. Oni će ciframa da napumpaju. I sad je njegov tu plan, njegova i najveća želja bila da svi pređu cenzus. Da li će mu to Evropa da dozvoli, pitanje veliko. Jer nema bolje, on će pokrasti izbore, ali nema boljeg branioca onda da nije izborna krađa od svih tih malih stranaka koje bi prešli cenzus. Znate kako bi Radulović, Jovana, Boško, Fox, Zavetici branili kao ne, nisu pokradeni izbori. Pa ko bi liko tad? Svi mediji bi rekli sve u redu, izašlo 50% ljudi, prešli svi cenzus, svi su zadovoljni. Nema niko da se buni, jel tako? Kad bi se punio, bi ja bi liko pokrali sve čovječe, kakav izlaznost, nemate 35% ljudi da izađe na izbori. Svi bi rekli, ja mnogo lud, ljubomora što nisi učestvovao na izborima, što nisi bio s nama i tako te stvari. Ma ne, brate, to je prevara, zato što se tako ne dolazi na vlast, znaju svi. Dovodite neko drugi, izbori su fatamorgana i nabio im je svima straha, ozbiljno strah. I šta je uradio? Zabranio je vojnu vežbu, tako? Zato što je trebao da ima vojnu vežbu sa NATO-om, jer se plašio kad uđu oni da mogu tako da mu instaliraju opoziciju na vlast, da njega sklone. Znaš, ne veruje on, prka je, ima on sa Đilasom sjajan dogovor, znači najviše veruje Đilasu. Ali se nije on i Đilas ništa ne pitaju kad dođu njega osklone, ali imaš ugovore. Zlatanoviću, Toma Nikoli zadnji ugovor što je potpisao pre toga Drakić, ali Toma Nikoli ide do 15. predsjednika kad je potpisao NATO može duže kad god hoće. Drugo, naše jedinice, pa šta on kontroliše od naših bezbednosnih snaga? Znači, bez problema mogu tako da uzmu i da oni instaliraju, kao što Rusi su radili u Ukrajini, tako oni mogu kod nas.